Dalje, što se tiče opomena, tu bih imala mnogo toga da kažem. Za početak, ukoliko glasamo da se koleginici Tijani Perić Diligenski izrekne, odnosno sprovede ova opomena do kraja, to znači da smo sebi ukinuli pravo da govorimo. Jer mi smo ovde poslanici, naše glavno i jedino zapravo oružje jeste govor. Koleginica, ja mislim da smo svi bili prisutni tada, dobila opomenu od strane predsjednice Skupštine Ane Brnabić tokom svog izlaganja gde je tobože govorila van dnevnog reda, što složit ćete se, gospodine Jovanov, nije ni prvi ni poslednji put da bilo ko govori van dnevnog reda, stvarno se ne sjećam da je bilo koga uvredila, čak sam pažljivo čitala beleške, te smatram da ukoliko pustimo da se sada to desi, da prosto ukidamo sebi pravo na slobodu govora i podvlačim, govor jeste glavno oružje narodnih poslanika. Mi primamo platu da u Skupštini govorimo, diskutujemo, predlažemo, kritikujemo i sl. Zatim, što se tiče drugih mera, meni nije jasno kako ćemo sada konkretno glasati o opomeni gospodinu Peđi Mitroviću, budući da u stenogramskim beleškama ne stoji kome je izrečena opomena, stoji crta, isključen mikrofon, tragično, onda nastavlja gospodin Veroljub Arsić, tragično jeste itd. itd. Pa onda ponovo crta, isključen mikrofon, nemojte to, molim vas, menjajte temu, pa kaže gospodin Arsić, molim vi meni dobacujete, izričem vam opomenu. Ja sada pitam kome ćemo mi ovde izreći opomenu i da li ovo znači da sam na tom odboru možda mogla da budem i ja ili bilo ko od nas ovde prisutnih, ovaj budući da zaista po stenobeleškama koje jesu dokaz za konkretnu opomenu, ovde ime gospodina koji je naveden kao tačka dnevnog reda, jel, ne stoji. Vidim da je gospodin Arsić vrlo lak na okidaču, pod navodnicima, i da je, boga mi, solidan broj opomena izrekao na tri sednice odbora za financije, što takođe nije praksa, jer ja sam prošle godine bila u dva odbora, evo sada sam u administrativnom, diskutuje se i ovde, diskutovalo se žustro i na odboru za pravosuđe, kada je gospodin Đukanović bio predsednik odbora, pa opomene nisu pljuštale. Ja razumem da Veroljub Arsića ubace u rebus poslanici opozicije i da brani neodbranjivo, jer kada branite zaduženja i kada branite lošu politiku ove države, logično je da se branite izricanjem sankcija, drugačije ne možete. Ali zaista smatram da je nekorektno i sem ako nije došlo do, ne znam, ne mogu da zamislim da neko izrekne 8 opomene na 3 sednice. Pritom, ja ovde u stenobeleškama zaista ne vidim da je bilo ko od poslanika pravio nered, odnosno da je remetio mir. U principu sve ide, vi to meni dobacujete, izričem vam opomenu. Da li to znači da gospodin Arsić ne trpi kritiku? Da li to znači da gospodin Arsić možda ne vlada materijom, pa onda to svoje pokriva izricanjem opomena? I naglasit ću još jednom, ukoliko sada glasamo za kažnjavanje Peđe Mitrovića, mi zapravo glasamo da mogu da kazne bilo koga od nas i da nas označe kao ovu crtu ovde i da bude da je recimo Milenko Jovanov ili Uroš Đokić ili kogod bio, pošto mi ne znamo ko je kažnjen ovde. Takođe, ja stvarno ne vidim razlog, jer dve rečenice izgovorio, navodno izgovorio gospodin Mitrović, to je tragično, nemojte to, molim vas, menjajte temu. Molim, vi meni dobacujte, izrečavam opomenu. Krajnje netolerantno, drsko i rekla bih primitivno ponašanje Veroljuba Arsića, što za njega nije, da nije karakteristično, ali mislim da je ovo preterano. Tako da bih zamolila kolege da ako ćemo već da idemo, da se držimo onoga što nam je i posao ovde, a to je da utvrđimo činjenično stanje, onda bar vratimo snimak ili vidimo na osnovu čega, gospodin, pogledamo ceo odbor, pošto na osnovu stenobeleški ja zaista ne vidim osnov za kažnjavanje. Isto je i za gospodina Aleksića, izgovorio je dve rečenice, rekao je predsednik odbora da govori neistinu, dobio je opomenu, jer valjda ako se nekom kaže da ne govori istinu, treba se dobije opomena, iako taj neko govori neistinu. Tako da, eto, to je ono što bih ja imala, da takođe mere oduzimanja reči, mislim, ja ne znam šta se dešava na tom odboru za financije, ali ću vrlo rado da posetim, da vidim šta oni to tamo rade toliko strašno, pa da gospodin Arsić tako uživa u svom predsednikovanju tim odborom. To je to za sada, zahvaljujem.
Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Đokić Uroš, pa Dragana Rakić. Izvolite, gospodine Đokiću. Hvala, predsedavajući. Evo, ja bih se nadovezao na ovo što je koleginica Milošević govorila i apsolutno na istom smo stanovištu, jer iz ovih stenografskih beleški koje su pred nama kada govorimo o izrečenim opomenama na odborima za financije, zaista se ne vidi šta je osnov ovakve vrste kažnjavanja, jer apsolutno smo svi verovatno ovde za to da na sednicama odbora, pa kao i ovde, vlada jedna vrsta kulturne i normalne atmosfere, atmosfera dijaloga. Sa druge strane, imamo oštro podeljena politička mišljenja i nekad je i normalno da dođe do neke malo oštije raspravke. Mi ovde imamo situaciju da kada god je došlo do iznošenja mišljenja koje ne odgovara predsedniku odbora, ono je bilo sankcionisano opomenom. Pa sad, recimo, konkretno u slučaju gospodina Peđe Mitrovića, imamo situaciju da iz beleški vidimo da gospodin Mitrović kaže da, imam dokaze za to šta je u pitanju, pa to je opomena, kaže, ne može. Imamo situaciju da kada gospodin Arsić na komentar o radu Agencije za sprečavanje korupcije govori o tome da je korupcija kada neko svojim tazbinskim srodnicima dodeli izvesna sredstva, svedoci smo u tabloidima da se to odnosi na gospodina Miroslava Aleksića i na navodne veze sa njegovim tastom, gde Aleksić reaguje na takvo iznošenje činjenica, ne može Aleksiću opomena. Imamo situaciju da kada je Đorđe Stanković, takođe opozicioni poslanik, reagovao da zaštiti kolegu opozicionog poslanika koji je dobio opomenu i kaže nije to u redu, predsedniče, što radite, on je dobio dve opomene u nizu za istu stvar, što je tek posebna vrsta ludosti da za istu stvar dva puta kaznite čoveka. Znači imamo u beleškama ovde za Stankovića kaže izričan opomenu zbog dobacivanja, ne piše zbog čega je. Ta opomena je bila jer je gospodin Stanković dobacio da ne bi trebalo kažnjavati druge kolege opozicione poslanike, a onda na nastavak Stanković je Arsiću nemoj to da radiš, dobacivao si radio šta god, držao predavanje, povuci opomenu, nije u redu, dobio još jednu opomenu. Tako da smatram da institut opomene je ovakvim ponašanjem apsolutno obesmišljen. Takođe, malo indikativno to da na jednom odboru imamo ovaj broj opomena, da svim drugim odborima imamo znatno manji broj u ovo malo zasedanje koliko smo do sada imali. I mislim da bi trebalo ozbiljno da razmotrimo da li ćemo glasanjem legalizovati ovakav način vođenja sednice, jer smatram da to nije uopšte u duhu rasprave i u duhu onoga kako smo se do sada ponašali, te vas sve molim da još jednom razmotrite kada budete glasali. Naravno ćemo glasati, da ću ja glasati protiv ovoga, ali vas takođe molim, jer ovo svakome može da se dogodi, nije ovo stvar koja je neka čudna. Svi smo bili akteri već puno odbora, puno zasedanja i mnogo puta se dešavalo da svako od nas ima neku vrstu reakcije koja bi se lako mogla podvesti pod ovo. Hvala. Hvala. Koleginica Dragana Rakić, izvolite. Opa, ajde ponovo. Evo. Da. Dobar dan svima. Pridružujem se stavovima koje su iznele moje kolege Jelena Milošević i Uroš Đokić. Apsolutno sve što su rekli jeste i moj stav. Zaista, ovo što se dešava sa ovim odborom za budžet je nešto sa čime se mi sad već prvi put srećemo. Ne znam koliko su imali, 3 ili 4 sednice, izrečeno je 8 opomena. Pažljivo sam čitala stenobeleške. Tu se nalazi i poslanik Demokratske stranke, Nenad Mitrović, kome je izreknuta opomena. Zaista ne vidim uopšte razlog da se Nenadu Mitroviću izriče opomena. On je govorio u temi, govorio je o javnim nabavkama, o tome kako se javne nabavke sprovode u Srbiji, koristio se metaforama, koristio se narodskim jezikom, tako da nije koristio nikakve neprimerene izraze i uopšte ne vidim razlog da predsednik odbora Veroljub Arsić njemu izriče opomenu. I ne samo njemu, nego i ostalim kolegama o čijim opomenama i danas trebamo ovde da se izjasnimo. Tako kao što je rekla i koleginica Milošević i kolega Đokić, mi glasanjem za ove opomene u stvari glasamo za ukidanje glasa nama narodnim poslanicima, za ukidanje prava na slobodno mišljenje, za ukidanje prava na kritičko mišljenje i na dijalog. Znači, ovakve kazne koje je izrekao Veroljub Arsić nisu u skladu sa demokratskim tekovinama, kakvi su kritičko mišljenje i dijalog u zajednici kao jedan od najvažnijih
zamajaca u razvoju demokratije u jednom društvu. Ja neću glasati, naravno, za ove opomene i kazne i pozivam i ostale narodne poslanike da ne glasaju, pogotovo što mi ne vidimo ovde zbog čega je kolega Peđa Mitrović ili Peđa Mitrović kažnjen, zaista što kaže Jelena, ovde uopšte u stenobeleškama koje su dokaz, uopšte nema njegovog imena. Ja sam u prvi mah pomislila da je to možda greška u materijalu koji sam ja dobila, ali kako je Jelena to već pročitala, znači shvatila sam da svi imamo identične beleške, odnosno beleške bez imena poslanika o čijoj kazni mi danas trebamo da se izjasnimo. Nešto se zaista čudno dešava sa radom na odboru za finansije i budžet. Znamo da je situacija ekonomska u Srbiji jako teška. Srbija je prva po korupciji i kriminalu u Evropi i prva po stepenu siromaštva i zaista je teško biti na čelu skupštinskog odbora na kome jeste Veroljub Arsić i pokušavati da se brani neodbranjivo, ali svakako to nije opravdanje da se Veroljub Arsić tako bahato ponaša i da izriče pod opomene koje apsolutno nemaju svoje utemeljenje u poslovniku o radu Narodne skupštine. Pozivam kolege poslanike još jednom da ne glasamo za kazne, za izricanje kazni poslanicima koji su danas na dnevnom redu. Hvala. Hvala koleginici Rakić. Da li se još neko javlja za reč? Možete, vi niste član odbora, ali tako, samo da završi sve kolege koji su članovi odbora, pa ćete onda vi. U okviru vašeg vremena. Tako, to je znači 4 minuta i 10 sekundi imate. Branko Lukić, izvolite. Morat ću da ukradem vaš mikrofon ili evo, ovaj ne radi levi. Ovo je moj, tako da... Dobro. Dobar dan, poštovanje. Ovo je moje prvo prisustvo na administrativno-budžetskom i mandatskom imunitetskom odboru. Slažem se sa izlaganjima koje sam čuo danas. Ja sam pravnik i imam verovatno malo još oštriji pristup kada treba nečija krivica da se utvrdi. Ne znam da li je zlonamerno, videli smo i takve tvrdnje, ja ne bih mogao ni to da tvrdim da je Veroljub Arsić zlonamerno ovo uradio, ali verovatno trebamo da mu omogućimo da prođe neki vid treninga da bi video kada on treba da izriče opomene. Jer opomena nije samovolja. Dakle, pravo na izricanje opomene apsolutno nije samovolja. Ono mora da bude u skladu sa pravilima. Ovde smo videli da su pravila prekoračena. Dakle, slažem se sa izlaganjima kolega do sada. I mislim da nema krivice. Ja nisam prisustvovao tim odborima. Ne znam da li je ton bio pogrešan, da li je u očima bilo nešto pogrešno, ali ono što je zabeleženo u zapisnicima nije dovoljno da bi se utvrdilo da je neko kriv za ono što je rekao. Ovim načinom odlučivanja o kaznama, opomenama, otvaramo vrata i da nas neko sutra kažnjava kada to nije adekvatno. Dakle, pridružujem se dosadašnjim izlaganjima i glasat ću protiv izricanja ovih opomena. Hvala vam. Možete se vi sad prijaviti, da rečemo nikog u sistemu. Kako se zove? Peđa Mitrović. Dobro, vi ćete sa Markovog mikrofona, ali tako? Dobro, dobro. Samo da se onda u beleškama, znači ne govori Marko Milošević, nego Peđa Mitrović. Izvolite. Zahvaljujem se. Samo što se tiče ove opomene koja je izrečena bez imena, odnosno meni, moram samo kažem jednu stvar, dakle, mi smo imali diskusiju o javnim ulaganjima gde je gospodin Arsić, koji je predsednik odbora za budžet i financije, rekao, sad moram da citiram, sad nešto drugo ja vas moram da pitam i sve svoje kolege, pošto stalno insistiraju na studijama izvodljivosti i opravdanosti i efektivnosti, pa kaže, to možete kada imate svoje privatno preduzeće, imate ulaganja i onda izvolite računajte koliko vama to košta. Vidim da ovde nekima to smešno.
prema zakonima Republike Srbije, zakon o planskom sistemu, zatim uredbi koju usvojila vlada, uredbu o kapitalnim projektima, ili uredbi o metodologiji upravljanja javnim politikama. Dakle, analize, studije jesu obaveza prilikom odlučivanja o javnim ulaganjima. S tim u vezi zaista je bilo najmanje rečeno neobično da gospodin Arsić, koji je predsednik odbora za budžet i financije, taj segment upravljanja javnim politikama i javnim ulaganjima na taj način i podaštava, što nam cinično govori da kad budemo imali sopstvena preduzeća. Ja sam na to iznao komentar tragično, jer zaista smatram da je tragično da predsednik odbora za budžet i financije ima takav stav, jer je to direktno u suprotnosti sa zakonima Republike Srbije, a i sa ostalim propisima. Nakon toga, a gospodin Arsić je prešao na lične kvalifikacije, vama je smešno, vi se time bavite, država se bavi nečim drugim, jer ste gledali na taj način, vi biste danas bili vlast, a ne opozicija. Dakle, gospodin Arsić je preneo diskusiju na teren ličnog i onoga što nije tema dnevnog reda. Zato je moj komentar bio, nemojte to, molim vas, menjajte temu. Na osnovu toga što sam ja rekao, što je gospodin Arsić krenuo sa teme dnevnog reda, on je meni izrekao opomenu. S tim u vezi, volio bih samo to imati u vidu kada budete odlučivali danas u glasanju za ovu opomenu. Hvala. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.